El cigainer. Cigainer je tu. Cigainer Vuk koji je dobio svoju porciju. Koji je dobio dobru, dobru porciju. I on šta, on osmatra šta se tu dešava. Ja bih rekao da je on šta, čak i sit. Čak i sit. Tako da ljudi vidite, taj cigarner čak razmišlja o jelu. On je sada tako sit, da jednostavno taj strašni vuk, neće da jede. Ako neće da jede cigajner, ima drugi mladi tigar koji hoće da jede. Tako ja sam rekao cigajner, ili ćeš dobro, dobro da jedeš, ili će ovaj tigar da dođe sad doma da jede. Tako da cigajneru ti vidi sad. Vidi, dobro vidi. On razmišlja i šta? Počinje da jede. Počinje da jede, jeli vreba ga ovaj tigar opasni, bre. Vidite kakav je ovo tigar ovde. Ovaj tigar je strašan tigar. Izuzetan tigar. Mladi tigar, dok cigajner, vuk, jede, ali lagano. Ja bih rekao lagano jede. Tigar je taj koji osmatra šta se dešava. On osmatra kao nikad. I bukvalno tera ovoga cigajnera da jede. Tera ga da jede, inače u protivnom on hoće da se umeša i da krene da jede. Šta se dešava? Hoće da mu krade ovaj strašni tigar meso, je sam vam rekao ljudi. Hoće da ukrade cigajneru da ukrade obrok. Niko drugi no ovaj mladi tigar. Ovaj strašni tigar ovde koji jede kao nikad. Verujte, kao nikad ovaj mladi tigar jede. To vam je samo tako, da znate. I šta se dešava? On čak ni ovome strašnom vuku neće da ustukne. Koji se zove kako? Cigajner. Cigajner Vuk. Ovaj mladi mačak, on jede. On jede, definitivno jede dobro. I to vam je samo tako. Neće cigajner da ga dira. Već ide malo da pogleda šta se tu dešava. Ovoga mladog tigra neće da dira. Tigra koji jede, sačuvaj Bože. Koji jede ovde ceo dan. Eto tako, prijatno. Podržite kanal, zapratite, podržite. I šta da vam kažem. Mnogo znači da se zaprati ovo, da se pomogne više, da kanal ojača. Veliki pozdrav vama svima, veliki pozdrav od srca. Pa se čujemo, vidimo se, idu dalje se radi. Novi video, novi prilozi, vidjet ćemo, čućemo se i to je to. Pozdrav još jednom, pozdrav svima. Evo mene, evo strašnog vuka cigajnera. Zdravo.